svima vama, našim gledalcima. Imamo neke knjige i to za odrasle smo pripremili 5 knjiga u drugom životu Stevena Watsona. Evo, to je knjiga u izdanju Vulkana. Za najmlađe smo spremili po pet primjeraka kompozitora Miloša Mijatovića u izdanju Pčelice, 3 čvora na Trepavici, Ljubivoje Ršumovića u izdanju Lagune, 5 primjeraka knjige Na metli koja sveti, Milomira Kragovića koju je izdao Evro Đunti i spremili smo 101 priču o životinjama sa seoskog imanja. Najbrži gledalci mogu da se jave na naš broj telefona 30 63 4 52. Sve do 10:30 se javite, zato što posle toga verovatno neće ni biti više knjiga, a i tada se završava naš jutarnji program. Govorimo sada o muzici. Lepi moj, to je naziv pesme moje današnje gošće. Inače, to je njen prvi autorski singl. Ona je Tamara Žeželj Majera, inače dobro poznata našoj javnosti, ali nekako uvek je bila tako u drugom planu. E sad si rešila da izbiješ u prvi plan. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, hvala. Hvala što si ovde. Hvala vam. Ali nekako iako te znaju, čini mi se da te znaju ljudi i vrlo dobro si poznata i kao dobra pevačica i kao autor, ali nekako si uvek tako bila skromna. Pa ne znam, nekako nije možda bio taj trenutak ili možda ja nisam bila predodređena da budem na tom mestu, ali pronašla sam se u muzici u nekim drugim sferama i to mi je skroz okej. Okay. Da, a šta se desilo sada pa je došao taj pravi trenutak? Ništa specijalno. Sa Mercedes bendom sam radila godinama. Radim i dalje. Znači, mi smo ono, jedna ekipa. Samo što više ne radim u klubovima. Ja sam u međuvremenu postala nastavnica, počela sam da radim u školi. Koliko više od 20 godina se baviš pevanjem? Ili ima toliko? Pa ima. Ima. Mislim, ako računam prvu pesmu koju sam snimila, prvi bend koji sam imala, pa recimo nekih 90-ih. Ako računamo sve one pesme koje sam 90-ih snimala za razne druge izvođače, što glavne, što prateće vokale, ima dosta. Da. Dosta godine. Dosta godine. Ne moramo da brojimo. Da, i dosta iskustva. Ali nekako mi se čini da da ste super funkcionisali kao Mercedes Benz. Super funkcionišemo mi i dalje. Ma da, mi i dalje funkcionišemo, samo nekako prolazimo kroz razne faze. Imali smo fazu klubskih svirki, imali smo fazu venčanja, zabave i tako dalje. Sad smo malo otišli u penziju i sad u stvari konačno imamo vremena da se bavimo komponovanjem, odnosno da se malo preorijentišemo na taj autorski rad i da radimo potpuno opušteno ono što nam se sviđa, bez nekakve namere sad da pravimo karijeru, da budemo ne znam kako poznati i tako dalje. A šta je to što vam se sviđa? Dakle, žanrovski šta je? Pop, čist pop. Pop muzika, na tome sam ja lično odrasla, moja ekipa i to je nešto što to volim, bez želje da sad nešto mi edukujemo publiku i da se time bavimo, ne. Potpuno ono što volimo, što nam leži, mi smo nekako tu. I pitali su me i đaci, pa šta sad vi to planirate? Ništa naročito ne planiram. Planiram da pravim svoje pesme, obzirom da mi sve to sami radimo. To je s jedne strane lakše, jeftinije. S druge strane, onako, učimo, treba nam iskustva za to, vreme. Da, a gde predaješ? U kojoj školi? Predajem u 3 škole. U 3? Dobro. Predajem, mogu da kažem u kojoj školi? Da, kako ne, pa naravno. Jako sam ponosna. Na moje škole i na moju decu. U osnovnoj školi Milan Rakić na Novom Beogradu, u osnovnoj školi privatnoj Bejza na Banovom Brdu i u srednjoj školi za informacijalne tehnologije ITHS. Pa dobro, stižeš sve, i to, i bend, pa, i autorski da, rad. Da, da, da. Dobro. E, pesma na koju si ponosna, Lepi moj, i koju ćemo čuti u ovom jutarnjem programu, si radila ti? Ovako, muziku i tekst sam radila ja, prvo ja. moj suprug i naš bubnjar Dejan Momčilović, naš kum bubnjar Dejan Momčilović, oni su radili aranžman uz, naravno, podršku naše ekipe iz Mercedes benda i drugih kolega. Što se tiče spota, to mogu i to da kažem. Što sve možeš da kažeš, da. Ovako, spot je u stvari snimljen, kadrovi spota su snimljeni iskorišćeni sa našeg privatnog turističkog videa. A pomogao nam je u tome naš isto drug
On voli sada da se zove Ivan, ali on je u stvari Ivan Sexpress, Ivan Ivanović Sexpress, ne znam da li ga se sećate, ali moram to da kažem. On je u stvari uzeo naše kadrove, naš ceo materijal, slušao, birao i on je u stvari napravio takvu montažu kakva jeste. Jako nam se dopala. To je sve u stvari naših ruku delo i zato sam pre svega ponosna. Kako god da je, to smo mi. Nekako nepretenciozno, a ulazite na velika vrata. Pa, volila bih da je tako sad. Kako će zapravo biti, to ne znam. Vidjet ćemo, da. A vidjet ćemo se u narednom periodu. Hvala. Tamara Žeželj-Majer, Lepi moj, slušamo u jutarnjem programu. Vraćaš mi se kao lopov starom mestu zločina. Kriv si, vidim ti u očima. Bolje te od sebe poznajem. Vraćaš mi se, ali meni srce razum pomrači. Želim da mi ništa ne znači. Želim da mi